Narode, dobro jutro. Meni je jutro odavno, sad je možda jedno 8 ujutru, ali meni je jutro odavno. Sinoć je bilo, uzbuna svako malo, Noa nam se probudi. Bio je show program. Da vam pokažem šta imamo danas ovdje. Šta ću danas kuhat? Neću kuhat ništa specijalno jer nam dolazi ova patronažna. Onda ovo otpakujem, narode. Ćemo ovako. Dolazi nam ova patronažna, pa onda ovi moji se razletli po kući. Miro, Mirjana, oni tamo čiste, nešto mijenjaju posteljinu kod malog rade. Ivana opet nešto kod djeteta i ona nešto radi koliko ona može, jel, zbog svog carskog, nešto sitno. Ja sam odlučio nama skuhati ručak. Što se tiče ručka, ljudi, napravit ćemo nešto ko đuveč, ali nije đuveč, nego udinstat ćemo, naći ovo povrća i onda ćemo kasnije doći malo riže u to. Ko smije, brate, nek jede kobasice, hladno, još nešto sa strane, znači usput da se isprazni frižder i da se nešto skuha. I šta je sinoć bilo? A dijete, ono, normalno budi se, ono, svaka jedna dva sata jede, a ako nije zbog jela, onda ga treba presvuć, pa onda tu se buni, jel, čuje se da, ono, buni se i hoće da mu ustaneš. Jutro, s pet ujutru, ja flašcu donio Ivan da ga nahrani. Podrignuo, on smirio se, ona njega presvukla, sve to u redu i sad ona njega ovako stavila na prsa, ono, jel, kao, i ona njega ovako tapka, ono, malo po kuzici, šta ja znam da on podrigne, mali podrignuo i na nju naslonio ovako u glavu. I kak je naslonio na nju u glavu, ovako krenuo pra meni i otvorio oči ovako malo i ovako mi se zasmio, ko da mi ono rekao, jesam ti ga cijelu noć bio zbog mene budan, a vjetiš mi šta će ta radost je to, ali dok se mi jednostavno u to sve uklopimo, kako to ide i šta ja znam. Ajmo ljudi, idemo kuhat, ajde malo ćete danas biti uz mene, ja ću vama pričati, vi ćete gledati kako ja to radim. Onda ja vas naštelam da vi vidite kako to ide kod mene. Znači danas idemo skroz jednostavno. Sam bi trebao nešto, to bi neku vrećicu za sjeme, jel? Ne bi bilo loše, jel? Uzet ćemo onda ovako. Ljudi, paprike, ne znam zašto, ja nekako najviše volim žutu papriku i uvijek sam volio, od uvijek kao dijete. Znači žuta paprika je zakon. Tako. Mi ćemo to, narode, ovako lijepo odvojimo i onda ćemo to sve oprat, udinstat. Kad bude negdje upola gotovo, dodajemo riž unutra da nam se i ona skuha i priča završena. Ja frižder ispraznio, napravio prostora, a oni uz to može kogo doće šta nešto dodatno uz to nek uzme i eto ga. Priča završena. Jako jednostavno. Vidite kak ja to sebi, a? Ovo bi u biti nešto bilo, možda ko sataraš, šta ja znam, ali opet ne smije luka ubacijaš, šta ja znam, vi ćete da to ne valja ako žena doji. Evo opet kontam prije, šta prije žene, ko je na to gledao? Ja mislim da su jele sve živo. A opet možda i nisu, šta ja znam. Puno tu ljudi ima neki nepoznanica. I
kad god nam dođe ova patronažna, uvijek imam šta zapitat novo. I ja, Ivane. Ima nas svašta što zanima. Uvijek nešto. Šta? Ako ovo, ako ono. Je li ovako, je li neko? A vidite. Nema više paprika, ima dvije ove gore. Tako smo se danas svi nešto razletli. Svako nešto radi. Ovo u podne dolazi. Ženska za dijete. Iako ona zna reći u podne, onda sam pošalje poruku, kaže doću u 10. Kao već tako se potreflo da na drugim mjestima je prije završila, jel šta ja znam. Da neko, nećemo ni krupno, ni sitno, onako. Umjereno. Avisicu. Obožavam miris paprike. Ne znam je li šta ljepši miris od paprike. Da li sirove, da li pečene, pršene, kak je hoćete. Tikvice. Sjećam u ruci, a ljudi. Jesam se nešto ulijenio, šta vi kažete? Šta ću prlja dasku za to malo? Kad ja to na brzinu napravim sve. Ne smijeta, što mi se snima, lučiti. A tableticu da mu rastopim. Ajde, sam Ivana da isječemo u povrće. Ostav pa će ja njem rastopiti. Ajde, more. To dijete pije neku tableticu za kosti. Što komšija gore buši, a? Komšija, šta ti je? To vam rekao, dijete nešto za kosti pije, onda ja to njemu rastopim. U malu kašku. Rekli su da se to ne topi u bočicu jer ono bude da ne pojede sve iz bočice i šta ja znam, najbolje ovako malu kaščicu rastopiti. U 3 kape vode ja to njem rastopi. I onda on to svako jutro odmah popije. I onda tu nema problema. Vidite. Šarenče se ovo moja, a? Eno ga probudio je se, čujem Mirjana s njim priča. Jel se probudio, Noa? Jel se probudio? Je, zato sam ti donijela. Ako se bude probudio, ako ga budeš nosala, da ne smije ga da ga vidi sekund. Dobro jutro, zajebanko. Kaže, dobro jutro, zajebanko. Joj. Kako je sto ljudi sad sve promijenilo? Evo ga, babica upravo javila da ne dolazi u podne, dolazi u 3. Više sam volio da duje prije, ali ajde. Dakle, narode. To ćemo ovako, će mi to sve lijepo. Valjalo. Jednostavno, skroz. Kako će to sad biti puna tava, a kalira će bit će... Skroz malo. Eno, pričaju mu ko da mu je 20 godina. Ko da on njih sve razumije. Neka narode.
sad ćemo preći na prženje. Još malo. Snima. Snimam, daću ti polako. Ljudi, znači, ja sam stavio ovu tavu da se grije. Poklopit ćemo dok se bude pravilo, pošto nema veze, čisto da mi ono ne prska šporet. Stavit ćemo to ovdje. Nek to bude spremno. Kuhača nam je ovdje. Ništa solid za sad nećemo. Nikakve začne, jer onda mi samo pusti mi vodu i ništa se ne uprži kako treba, nego mi pušta vodu. A to nam nije cilj. Ćemo vidjeti kakav nam je. Nije još dovoljno vruće. Pušit ćemo sekundu da se ugrije. Malo ćemo smanjiti, ne mora baš biti na najjačim. Povremeno miješanje, pa vidjet ćemo kako se ponaša u biti, evo vidite. Već sad miriši. Eto, što se tiče mirisa, ima boljih jela za jest, ali miris nema nijedno bolje, to garantiram životom. Ajme narode, malo da vidimo kakva je situacija. Malo ćemo promiješati, sad ćemo ih to malo i pojačati još. I onda kažem, kad bude 80% upržito, dodajemo unutra rižu i onda ćemo smanjiti. Ako bude trebalo, dodat ćemo možda unutra dec vode, vidjet ćemo kakva će biti situacija. Evo vidite. Tako vam to ide, znači jako, jako jednostavno. Nešto ko sataraš, ali ne mogu ga nazvati sataraš, nema unutra luka. Znači na šestici je, ma idemo mi na osmicu. Ja sam tu, ja pazim. Ja ću to miješati. Nema su šta dogoditi. Evo vidite, sad kad je povrće otprilike na 70%, ono relativno još ima vode, s tim da ćemo mi vjerojatno morati malo podliti zbog riže, nije vjerojatno, već smo sigurno. Malo ćemo sad dodati začina, malo ćemo ga zavegetiti, nećemo ništa puno, vidjet ćemo, pa ćemo na kraju još jednom isprobati. Malo ćemo vegetici. Malo soli. Timjana ćemo dodati zbog paprike, pošto paprika ide jako dobro uz timjan. Isto nećemo pretjeravati. Dodajemo riže, ovo su paketići, znači ako se ne varamo 125 grama. Tako. Nadam se da ću nekom dati idejicu za neki brzi ručak.
Riže unutra dodata 125 grama. Kako bude trebalo, jel? Ja kad primijetim da je to izreduciralo, sam da opet kažem, još će sad pustiti vode jer je posolito, začinjeno je sve ovo, povrće će još sad malo pustiti. Kako bude trebalo dodati, mi dodajemo sve ono, ne znam, dec po dec, ovaj, ili imanje odjednom vode, nikad nećemo pretjerivati odjednom. Tako da ostane sočno, ali ne da ono da nam pliva ili da bude skroz suho. Ljudi, ovaj moj brzi ručak je gotov. Evo vidite, riža se fino raskuhala, ja sam to već sve isprobao, to je gotovo. Jedino što uvijek, ne možemo reći ovo rižoto, ljudi, ovo kako bi rekao, ko neki sataraš sa rižom, nebitno. Šta ja volim uvijek raditi kad ovako u nekom jelu ima riže, evo na samom kraju, evo gasit ćemo kompletno dosta u vatru, mrvicu ćemo dodati maslaca. I to vam dosta poboljša okus jelu, bude sočnija riža, evo vidite, nisam puno dodao. Ja sam ubacio tek toliko da niko ne može ni primijeti da sam ja to ubacio. A jelo će biti daleko, daleko sočnije. Evo, gledajte. Znači, to lijepo sad ovako promiješamo. Evo ga. Samo čim se otopi, znači maslac, jelo je spremno za kombinaciju. Vi ga možete jesti ovako kao glavno jelo ovo. Možete se ovoga najesti. Možete ovo kombinirati uz neko meso, piletinu, ne znam, nešto drugo. Možete da vam bude predjelo. Ja inače najviše volim jela gdje ja kombiniram, gdje praznim frižider. To mi najdraža taka jela. Znači ne moram ekstra ići nešto kupovati, nego vidim šta ima u frižideru i rješavam se toga. Evo ga. Ljudi, to vam je to. Lijepo napravljeno. Imamo razno povrće unutra, riže, začina. Eto, šta da vam kažem, ljudi. Nadam se da ste uživali u mom kuhanju. Ništa specijalno nije, ali to je u tome fora da ne bude ništa specijalno. Znači da kuhate ono... Nešto što svi vi imate to u kući. Riža, malo povrće i tako to. Hvala na gledanju narode. Vidit ćemo se u idućem videu. Ima da pravimo opet nešto fino, zanimljivo. Biće svašta. Hvala na gledanju. Ćao, ćao. Vidimo se. Ćao.